zvučiku zalepio. Vidio, a? Vidio kako kreće, vidio, vidio. Maj, sao, pao, vidio. I sad dođe neko drštance, Čirić, vidio. A? Šta kažeš? This is my plafon. A ovde vidiš ovo, sad čim da li mogu da se to uvati da ga okrene. Ne može, vidiš ovo. Satura, ovde mi je to satura, ovaj... Deo, vamo. Ovo sam ja.